O napadu Irana na Izrael razgovaram sa generalom Josijem Cooper-Wasserom, bivšim načelnikom analitike izraelske vojske. Mr. Cooper-Wasser, thank you for joining us. My pleasure. Thank you for having me. First of all, can you... Pre svega, da li možete da nam kažete sa vojne tačke gledišta šta se sinoć desilo? Kakva oružja su korišćena i kako se Izrael odbranio? To je bio vrlo koordinirani napad na Izrael sa različitim oružjima. Bile su to bespilotne letelice koje su trebale da eksplodiraju na strateškim vojnim metama u Izraelu, krstareće rakete i balističke rakete, neke je poslao Iran, ali neke su ispalili i Huti u Jemenu, zatim Hezbolah na severu, koji su pali na severni deo Izraela. Dakle, taj koordinirani napad je potpuno propao. Srećom, bili smo potpuno spremni. Preduzeli smo sve moguće mere i to radimo godinama, ne samo neposredno pred napad. Pripremali smo se za takvu mogućnost. Izgradili smo te kapacitete godinama i obučavali smo se zajedno sa našim prijateljima, Britancima i Amerikancima. Sa nekim arapskim državama takođe smo se pripremali za takav napad. I došlo je vreme da naša pripravnost bude na kušnji i uspeli smo potpuno. Da li je to bio kontrolisani napad možda? Naravno da je to bio kontrolisani napad. Mete su Iranci izabrali jako dobro, pokušali su da pogode strateške i vojne ciljeve. Oni su to zajedno koordinirali sa svojim saveznicima, što dokazuje, a mi smo to više puta rekli, da ti njihovi saveznici postupaju u skladu sa naređenjima iz Teherana. Dakle, bio je koordinirani napad i uspeli smo da ga potpuno sprečimo i to je sjajno. Još uvek se čeka na odluku Izraelskog ratnog kabineta. Premijer je izjavio da je Izrael spreman na sve. Šta to znači? Od nas se traži da odlučimo da li ćemo kada i kako izvršiti odmazdu, kako ćemo koordinirati tu odmazdu sa našim američkim prijateljima i sa drugim našim prijateljima u regionu i šire. To je vrlo komplikovana odluka koju vlada treba da donese. Ono što treba da nas vodi u našoj odluci je kakvi su to koraci koji će doprineti na najbolji način da se izgradi stabilan Bliski istok koji odgovara Izraelu. Jer Iranci su napravili veliku stratešku grešku i moramo da iskoristimo to. Moramo da izvršimo odmazdu protiv Iranaca, da oni znaju da postoji cena koju moraju da plate za svoje postupke. Sa druge strane, moramo da napravimo strateški plan čiji će ishod biti drugi elementi pomoću koga ćemo izgraditi novi Bliski istok. Prvo, da završimo posao u Gazi, da završimo akciju u Rafi i da dotučemo Hamas u Gazi, koji je najveći saveznik Irana. Drugo, moramo da napravimo nekakvu jaču, mnogo jaču međunarodnu koaliciju protiv iranskog nuklearnog projekta. Zamislite samo da je Iran bio u stanju da nas napadne nuklearnim oružjem. To bi bila ludnica. Moramo da budemo u stanju da zaustavimo iranski nuklearni program i treće, takođe moramo da ubedimo svet, međunarodnu zajednicu, da dela protiv režima u Iranu, da se tamo napravi novi režim, a ne režim koji destabilizuje region i međunarodnu situaciju. Ali ovakva je sada situacija i Teheran kaže da će jače odgovoriti ako Izrael izvrši odmazdu, da li je izraelska odbrana spremna na to. Da, izraelska odbrana se već dokazala i dokazala je da je spremna na ono što dolazi od Irana. E sad, pitanje je koliko ćemo biti uspešni u napadu i to je otvoreno pitanje. Kao što je bilo otvoreno pitanje i za same Irance, koliko će oni biti uspešni u svom napadu. Ja se nadam da ćemo biti uspešniji od Iranaca. Međutim, mi nismo pod nikakvim pritiskom vremena, možemo da odlučimo kada ćemo napasti u znak odmazde i to je problematično, jer nas Iranci čekaju. Možda je bolje sačekati i odabrati bolji tajming.
Amerika kaže da neće pomoći Izraelu u slučaju protiv napada. Da li je Izrael spreman da napadne bez saveznika? Mi možemo da izvršimo napad bez američke podrške. Mi smo dovoljno snažni za to. Videli smo da su Sjedinjene Države neophodne za našu odbranu. Videli smo i saradnju koja je se desila sinoć, ali možda manje kada je reč o našim ofanzivnim akcijama. Iako, naravno, ako žele da nam pomognu, bit će sjajno, ali nažalost izgleda da nisu spremni na tako nešto. Ono što mene brine je da predsjednik Biden je rekao ono što je rekao Irancima, da ne izvrše napad dosta kasno. Oni su već bili doneli odluku i to ih nije odvratilo od ovog sinoćnog napada. Šteta, jednostavno. Također mislim da je u najboljem interesu Sjedinjenih Država da pokažu da kada su rekli Iranu nemojte da sada Iran plati cenu, jer su oni prekršili to upozorenje. Tako da mislim da će Amerikanci morati da preispitaju svoje odbijanje da učestvuje u jednoj ofanzivnoj operaciji. Inače, to njihovo nemojte ne znači ništa, nema nikakvu težinu. Josip Kupervaser, načelnik analitike izraelske vojske, bio je naš gost.